Pandemija COVID virusa je donela novine u poslovanju u svim industrijama u svetu, pa tako i industriji real estate-a možda i najviše. Naša kompanija ima preko 100.000 kvadrata poslovnog prostora i bavi se izdavanjem. Samim dolaskom lockdowna kao jedna od mera u borbi protiv COVID-19 je nama donela velike izazove u poslovanju. Naravno, bilo je manje upita, bilo je manje potpisanih ugovora i samim tim nam je biznis bio u nekom trenutku vrlo ugrožen. Posle par meseci smo se polako i mi privikli kao i sve ostale industrije i videli smo oporavak u smislu dolaska većeg broja zaposlenih na posao, tako da rad od kuće koji je bio privremena mera i gde smo pokazali da možemo da radimo od kuće nije ni definitivna mera koja će biti aktuelna u mesecima koji dolaze. Kao mrežni sistem koji pokreće i odražava se na mnoge druge kompanije i industrije, bilo nam je važno da u ova teška vremena budemo praktični i odgovorimo na potrebe kako zaposlenih, tako i biznisa. S tim u vezi fokusirali smo se da ne radimo racionalizaciju radnih mesta i da preduzmemo sve mere, odnosno da kompanije preduzme sve mere sa ciljem da se upravo to očuva. Dodatno smo naravno uveli mogućnost rada od kuće, gde su zaposleni mogli da biraju model koji im najviše odgovara, tako da su sa jedne strane mirni i bezbedni, a sa druge strane omogućili smo da svi procesi teku nesmetano i da se posao obavlja efikasno i na vreme. Ako govorimo o radu u kancelarijama, tu su naravno preduzete sve preventivne mere za očuvanje i bezbednost zdravlja zaposlenih na radnom mestu, naravno uvedena su određena pravila za korišćenje zajedničkih prostorija i na svakodnevnom nivou se vrši dezinfekcija kancelarijskih prostora. Ali ono zašto smo mi zapravo najviše ponosni je što smo sve mere, pravila, sav taj režim rada koji smo uveli, uspeli da integrišemo i upravo učinimo da to bude nov način poslovanja. A to sve zahvaljujući izuzetnoj saradnji sa linijskim rukovodiocima i sa korporativnom bezbednošću, što opet moram da podvučem, znači da je timski rad se izdvojio kao najveća vrednost naše kompanije. Dokaz poslovanja i samog timskog duha je činjenica da smo u ovom periodu marta-aprila, kada smo imali period vanrednog stanja, uspeli da završimo objekat Beo Shopping Center koji je bio završen bez ikakvog ugrožavanja jednog izvođača, radnika ili bilo kog zakupca na samom objektu. Dodatno, težina svega bila je vezana za poslovanje u inostranstvu, većina opreme je stizala iz inostranstva, tako da uspeli smo da prebrodimo i objekat otvorimo u junu mesecu. HR se u vreme korone usmerio dosta na stabilnost mentalnog zdravlja ljudi. Tako da, pored toga što smo mi našim zaposlenima na raspolaganju kroz svakodnevne razgovore, uveli smo i program psihološke podrške za sve zaposlene, tako da imaju mogućnost sesije jedan na jedan sa terapeutom. Pored toga, uveli smo i dodatne aktivnosti koje stvarno mislim da su važne, a to su sastanci na otvorenom, interni HR coaching i radionice. Jer ono što je zaista bitno je naći meru u svemu ovome i to je zapravo ono što je ključno za očuvanje mentalnog zdravlja ljudi.